Znaš, to, to je taj inat bebicu. Pa naravno. I ti si imala tako nekog momka kojeg voliš, ono, nevjerovatno, bezuslovno i ostalo, i onda si našla nekog drugog momka da mu teraš inat. Da mu... I? Mislim, ne znam da mu stavljaš teret na vrat. Klinka, ali opet imala sam tu neku sujetu, to je inat da sam morala sama sebi da dokažem, znaš, i da mu pokažem da nije jedini. I jesi, pokazala. A cepala sam se iznutra. Čekaj, pa si ti ovo kaže, morala sam ja da mu pokažem da nije jedini, ali sam ja našao drugog momka da njemu pokažem da nije jedini. Pa kako drugačije? Pazi stvar, obojica su jedini. Tako je. Tako je. Ali ti si oduševljen Tamarinim izlaganjem zato što ti podržavaš samo Miljanu i Zolu. Normalno. Da, to ti ono naš... Da je ona sada podržala i rekla Miljana stvarno voli bebicu, ti bi sada naredna 2,5 sata bio tužan. Tako je. Tako je, dobro. I jeste taj dečko i ti ponovo posle bili jedini? Moglo bi se reći. Da. Okej. Upalilo je, tako će da upali kod veru i mi Zola se istušira sad. Ja verujem da su se neki delovi tela Miljane Kulić upalili jer ona ne može se istušira. Mirić, imaš neki komentar na ovu predivnu situaciju? To ti ono, naša sam kao dve čarape, jednu istu i jednu različitu. To je to. Tako da... Prelepo. Da li imaš neki komentar?